Ja mogu da kažem samo ovako, kao neko ko je povezan sa ljudima iz LGBT sektora u smislu da sarađujemo na raznim nekim projektima, ali u smislu da smo jedni drugima deo svakodnevnog života, da mi se čini da je taj neka vrsta muka oko Parade ponosa ipak dolazi kao nekakvo olakšanje, zbog toga što ne postoji ona vrsta napetosti, ta opasnost ipak nije neki mač nad glavom svima nama koji treba da izađemo tamo u nedelju i mislim da je to ipak neka vrsta olakšanja i neki put ka normalizaciji toga da je Parada najnormalnija stvar na svetu i da ona zapravo treba da bude jedno slavlje, a ne da bude borba rovska kao do sada. Međutim, to pokazuje zapravo jedan veoma važan simptom u ovom društvu, a to je da je kada ta vrsta sukoba, odijuma, govora mržnje, pretnji i organizovanja ekstremnih desničarskih organizacija i navijača je postojala, ona nije postojala sama od sebe. Jer gde su sad ti ljudi? Ti ljudi i dalje žive ovde, ti ljudi i dalje se nerviraju po nekim svojim mišjim rupicama, forumima i nekim svojim obskurnim organizacijama, ali nemaju onu logistiku koju su imali do pre ajde kažemo možda godinu i po dana, jasnu logistiku, mobilizaciju, deljenje zadataka, dnevnicu i sendvič. Znači, potpuno je jasno iz toga što nema te vrste pretnje, barem za sada je nema i nadam se da je neće biti, da im niko nije izdao naređenje i da se nisu do sada spontano okupljali, jer nisu oni nestali, naprotiv, njih je samo više nego što ih je bilo do sada. I mislim da je to jedna stvar koju treba uvek da imamo na umu, da ti država i dalje šalje signal da isto tako brzo kada ona odluči može da se promeni ta situacija. Nemoj da se šališ, ja sutra mogu da ti ukinem tu privilegiju da ti ne radim o glavi i za čas mogu da mobilišem sve ove iste ljude koje mi svi znamo da postoje. Postoji još jedan odozgore kao kišobran, a to je da se LGBT organizacije sada koriste u tabloidima za obračunavanje uopšte sa nevladinim sektorom. Pa sad više nije ni pitanje gađanja po tom folkloru kao seksualni čin između ljudi, kao da je LGBT pravo jedino se svodi na seksualni odnos i ni na šta drugo. Više se ne gađa na tome, nego se gađa na pare. Pare koje dobijaju nevladine organizacije, pare koje dobijaju iz inostranstva, onda dobijete naslove, pederi se posvađali oko para i tako dalje. Znači, postoji ta vrsta, kako da kažem, srozavanja u tu arenu, blatnjavu arenu LGBT organizacija oko Parade, koristi se ovaj trenutak, ali pre svega zbog jedne šire slike, a to je konačni obračun sa nevladinim organizacijama i čitavim tim sektorom po starom onom principu, dakle njima novac, pratite tragove novca. U tome prednjači politika Ljiljane Smajlović sa svojim kolumnistima, koji se redovno obračunavaju po tom principu. Na drugoj strani spektra imate te baš prave tabloide, kao ovaj neki list tabloid, čiji ovaj neki urednik bio hapšen skoro, gde se mobilišu opet ljudi iz tog sektora vlasti 90-ih kao Ljubiša Ristić, da sipa neke medijske bombe, informacije iz Wikileaksa, koje smo svi čitali još 2009. Mislim, potpuno da se spominju sad neka imena, neko je nekad bio u nekoj ambasadi i tako dalje. I to se kao prosipa kao neka vrsta kukavičeg jaja, da se novcem i uticajima stranih ambasada ovde sada diriguje. Čini mi se da je u stvari čitava situacija mnogo gora po čitav nevladin sektor, a samim tim i po nas sami. I ja imam utisak da je ovo spuštanje tenzije nije samo posledica nekog ucenjivačkog kapaciteta vlasti koje sasvim nesumnjivo kontroliše one koji su pravili najviše problema, nego i to predstavlja jedan deo tog jeftinog načina da se prikupe određene pozitivne observacije od strane organa EU ili eventualno i Saveta Evrope. Ima tu nekoliko odluka, kad je baš Pride u pitanju, koje potpuno jasno definišu obaveze svake države. Dakle, tu je stvar potpuno jasna i tu vlast nema onu široku marginu kao što ima kada su u pitanju ekonomska i socijalna prava, gde je Evropski sud za ljudska prava i gde je konvencija takođe mnogo uzdržanija. Dakle, postoji jedan tvrd pravni okvir i taj tvrd pravni okvir u ovom trenutku našoj vlasti nekako
nije skupo da poštuje, tim pre što ima mehanizme da spreči one koji bi proizvodili nasilje. Sada što se tiče odnosa javnosti, ja sam pokušavajući da ustanovim koliko naši reality, koliko u njima ima primjera diskriminacije, zajedno sa mojim sinom posmatrala to možda po prvi put u životu, a i čitala po nešto od toga i mogla sam da vidim da se sada eksplicitni istopolni odnosi ili glume ili, ne znam, javno predstavljaju sa verovatno nekom idejom da svi budemo, makar i kroz to, uvučeni u svinjariju realitija. Da se cela stvar prikaže kao jedna obična svinjarija koju, eto, moramo da trpimo da bismo se približili otvaranju nekih poglavlja. Sada, najzad, možda bi bilo pristojno da odgovorim i na tvoje pitanje, a to je bilo pitanje otkud se sada pojavljuju neka druga poglavlja kao prioriteta u odnosu na poglavlje 23 i 24 koje su se računala kao prioritetna i koje smo svi mi koji se bavimo tim pitanjem, a nekako inspirisani pre svega primjerom Hrvatske, to je najnoviji primjer, smatraju da će biti prva otvorena. Ja verujem da se ne radi samo o tome da su organi Evropske unije svesni da se u domenu pravosuđa, ljudskih prava i bezbednosti nije ništa promenilo. Ja verujem da zapravo oni hoće da zatvore ono u što su sigurni, a sigurni su prvo u to da će Kosovo, kao što već jeste, biti samostalna i nezavisna država i sigurni su da će naša vlast nastaviti da koristi tu široku marginu stezanja penzija, plata i svega ostalog pod vidom povećanja za nekoliko stotina dinara i to je ono što, čini mi se, je u ovom trenutku prvo od interesa za njih. Ja moram da kažem da Srbija, nažalost, tu nije usamljena. Kada primećujemo da organi Evropske unije prelaze preko mnogih eksplicitnih kršenja ljudskih prava da bi ostvarili neke druge, da kažemo, realpolitičke ciljeve. Takvih država ima mnogo u Evropi, ja ću pomenuti samo nekoliko, Gruziju, Azerbejdžan i tako dalje, gde zapravo niko ne obraća pažnju na te novinare koji se osuđuju na drakonske vremenske kazne zbog potpuno lažnih i nedokazanih optužbi u ime toga da se, recimo, u jednoj od tih država obezbedi dovoljno nafte i dovoljno gasa za Evropu. Evo, ja ću reći da mi se čini da i primer izbeglica, baš kao što je i primer svega što ima veze sa organizovanjem parade i uopšte sa pravima ljudi u Srbiji, da je to pozorište. Dakle, ova vlast je pronašla neki način za koji ja još uvijek prosto ne mogu da poverujem da ljudi na to nasedaju. Prosto da izgovoriš neke stvari i onda neko to prihvati zdravo za gotovo i ti odjednom imaš nekakav navodni učinak od onoga što si rekao. To možemo da kažemo ovako, izbjeglice su dobrodošle u Srbiju i onda svi kažu, evo, Srbija je divna zemlja, izbjeglice su dobrodošle u Srbiju. Ali šta se zaista događa kao da nikoga nije briga? Ili evo, sad nemamo više problem sa organizovanjem parade ponosa, evo sad su ti ljudi izjednačeni po svojim pravima sa svima drugima, dakle to se izgovori i više nikoga nije briga šta se zaista događa. I kao sve smo rešili. I ja mislim da mi stalno moramo da se vraćamo na ono što se zaista događa. Dakle, kako su izbjeglice ovde dočekane? Gde su oni smešteni? Divno je što Srbija nije podigla žicu. Divno je što ne stoji policija i ne hvata ljude na granici. Dobre su bile pojedine izjave predsjednika vlade koje su izgovarale da ti ljudi, da moramo imati saosećanja prema njima. Sve to bilo na površini u redu. Ali da vidimo zaista šta se događa i šta je realni učinak. Čim je pojavio nagoveštaj opasnosti da bi izbjeglice u većem broju mogli da se zadrže u Srbiji i da ne mogu da nastave put dalje, odmah smo izvukli vojsku. Ministar, meni je smešno da tog čoveka nazovem ministar, ne znam, za socijalna pitanja radi, ne znam zašta, meni je to ministar mržnje. Mislim, on prosto je čovek zadužen za širenje mržnje
I on je već juče reagovao na najavu mađarskih vlasti da će vratiti izbeglice iz Mađarske. On je već juče reagovao i rekao je, dobro, ako oni požele da to urade, ako oni zaista nameravaju da to urade, mi ćemo takođe izvesti vojsku na granicu. Dakle, evo nama žica, evo nama vojske. Dakle, sve što je jeftino rešenje, sve što je rešenje koje ne zahteva sistematski naporan rad, sve može. Ako treba da damo 3 pristojne izjave, pa progutat ćemo knedlu i daćemo 3 pristojne izjave. Ali ako treba nešto da radimo, pa nećemo to da radimo, jer zapravo mi u suštini i ne verujemo da to treba da uradimo. Dakle, oni su jasno rekli, mi nećemo ovde da ostavimo, mi ćemo se ovde zadržati par dana, oni po prirodi stvari ne mogu da prave probleme, jer im se ne isplati da prave probleme, dakle i tu nemamo neki ozbiljniji problem, i oni ostavljaju novac. Dakle, sve je idealno. Zašto biste podizali žicu, zašto biste izvodili proizvod kada vam sve ide u prilog? Onog trenutka kad se stvar zakomplikuje, kada postoji realna mogućnost da ćete morati time ozbiljno da se bavite, a to je da podignete ozbiljna prihvatilišta, da ozbiljno sistematski rešite kako ćete izaći u susret potrebama velikog broja ljudi, tog trenutka vi isto kao i svi drugi posežete za žicom, vojskom i svime čime treba da biste se od toga zaštitili. To što ima veze sa izbjeglicama, ja bih rekao da to ova vlada demonstrira apsolutno na svakom nivou. Svako pitanje koje uzmemo, vidjet ćemo apsolutno identičan mehanizam. Ako nas to ne košta puno rada, ako možemo samo da lažemo i da izgovaramo kako je sve u redu, i ako nismo prisiljeni da suštinski menjamo svoj odnos i svoj pogled na svet, jeli? Sve u redu, sve može. Onog trenutka kad mora nešto zaista da se uradi, nastaju ozbiljni problemi. Ja mislim da bi bilo važno, ako bude hteo Boban ili već ko, da nam kaže od prošlogodišnje održane parade ponosa do danas šta se promenilo. Da li je položaj ljudi bolji nego što je bio svih onih godina kada je parada bila zabranjena. I onda bismo mogli da vidimo šta je pravi učinak. Jeftino je organizovati paradu. To nije silno, pogotovo ako imaš kontrolu nad ovim ljudima koji bi da spreče održanje. Znači, prosto kažeš, ajde sad se smirite, nemojte praviti nerede, ovo moramo da uradimo. I vi jedan dan stegnete se, pustite to i sledeći dan već radite sve kako je bilo i do tada. I sad bi bilo jako važno, ja prosto, evo, pitali smo šta se promenilo, oni kažu da je njihova fizička zaštita bolja nego što je bila ranije, ali što se tiče svih ostalih segmenta života, zapravo stvari stoje isto kao što su i stajale. Mislim da je ovo mnogo važno pitanje, zato što su, s jedne strane, LGBT zajednica je ugrožena i fizički, i to ne samo od nasilja, nego i zbog toga što postoji strašna diskriminacija pri zapošljavanju, na primer, pri iznajmljivanju stanova, ulazaka u studentske domove i tako dalje, govorimo o ovim mlađim, da ne govorim o starijim, da se istopolne zajednice, kako kažem, starijih građana, penzionera, ni na koji način nisu validne, pa kad jedan umre, drugi nema nikakva prava na imovinu čoveka sa kojim je proveo, na primer, 30 godina života, i toga smo svedoci. Znači, to je jedna ogromna korpus pitanja koje prosto nije ni začeprkana ni taknuta. Ali, s druge strane, treba i reći istinu, a to je da je parada sama po sebi ima ritualni karakter. I ona sama po sebi ne rešava ništa. Ona je jedna vrsta, kako kažem, magijskog procesa. Kod parade je bitan taj moment katarze, taj kohezioni faktor između ljudi koji su došli tu, i to je kao kad izađeš sa neke dobre predstave i onda oko loše ti možeš da kažeš 1001 razlog zbog čega ti se nije dopala. Oko dobre ti izađeš i ovako si... I samo znaš da je to dobro, ali potrebno ti je mnogo, mnogo više napora da objasniš zašto je taj. Pa to je taj trenutak koji mislim da svi osjećaju nakon same parade, pogotovo kad je ona uspela. I mislim da se to tako nekako kao radijacija, širi se i kao ubija te maligne ćelije, mržnje i homofobije okolo, i nekako mislim da zahvaljujući paradi više neće da ti se desi da te pesniči neko ako izgledaš kao karikaturalna slika gej mladića, ali s druge strane bih samo htela da kažem Vesni oko samih prikazivanja homoseksualnih odnosa u realitima. To je pornizacija homoseksualizma, zbog toga što je lezbijski odnos klasičan podžanr porno filma, i to je čak i neka vrsta fetiša muškaraca da imaju girl on girl action, i to je nešto što se potpuno podrazumeva. Voljela bi da vidim sada neku vrstu homoseksualnog odnosa između dva muškarca u reality programu na bilo koji način, poljubac filmski s jezikom. Mislim da bi bili umlaćeni i od samih kamermana tamo pa nadalje. Dobro, dakle,
eto, to je bilo ono što sam ja hteo da kažem, bez obzira što je parada bila dozvoljena, ja mislim da ta radijacija koja je trebala da uništi te maligne ćelije, da ona nije delovala. Moja poenta je zapravo bila sledeća. Mi smo sve vreme se bavili tim pitanjem kako da se održi parada i šta je put da se održi parada. I prošli put kad smo razgovarali, mi smo davali nekakve savete i meni se čini da smo mi prošli put, evo sad ću govoriti u svoje ime i ono što sam ja rekao, da smo pogrešili. Pogrešili smo zato što smo verovali da razumnim postupcima možemo da dovedemo do rezultata koji će biti sa nekakvog racionalnog stanovišta prihvatljivi. Čini mi se da ne živimo više u društvu gde je razum merilo delovanja ili vodič za delovanje. I kao što sam ispričao ovo izbjeglicama, imam još nekoliko primjera da pokažem da zapravo mi više ne možemo razumno da delujemo u ovom društvu, jer je javni prostor i politička scena su napravljeni tako da razum više nije kvalitet, a pogotovo ne da nije orijentir. Vi imate sada najave za nove izbore. One kažu, one će na izbore izaći kao najbolja vlada ikada u istoriji Srbije, ali će takođe na izbore izaći i kao opozicija. I onda ne znam da li ste to primetili, mi smo najbolja vlada, imamo najbolje rezultate ikada, ali moramo da idemo na izbore da bismo se oslobodili loših ministara u vladi. I onda su oni i vlast i opozicija. Vi kažete, vi ste lopovi, oni kažu, mi smo lopovi. Ali u sledećoj rečenici oni takođe kažu, mi smo najpošteniji. I oni nemaju nikakav problem s tim, a vama je oduzeto, jer vi niste više onaj ko kritikuje, jer oni sami sebe kritikuju. Oni kažu, vi nas kritikujete, ali mi smo sami svoji najbolji kritičari. Dakle, šta ćete nam vi? Dakle, vama oni na jedan vrlo smišljen način oduzimaju prostor da uđete uopšte, da nešto izgovorite i da pošaljete poruku koja ima nekog efekta. Dakle, to je vlast opozicija, nije opozicija slaba u Srbiji, nego je vlast preuzela na sebe ulogu i vlasti i opozicije. Pomirenje, sećate se šta je bilo sa Srebrenicom, pa onda sa obeležavanjem Oluje. Mi nudimo pomirenje, a onda ide sledeća rečenica, jer smo mi politički najpromišljeniji i jedino mi imamo pravog državnika. Istovremeno šaljete poruku, vi ste zaslužili sve što vam se dogodilo jer ste lošiji od nas. Odmah su vam pokrili ceo prostor. Poslednji koji je meni najzanimljiviji primjer su strani plaćenici. Ja sam onda pitao ko je najveći strani plaćenik u Srbiji? Pa predsednik vlade. Kad on kaže, Angela Merkel je rekla to i to su Nemci, oni drže svoju reč, kad oni nešto kažu tako će biti, to su ljudi od reči, to su čestiti ljudi i sve ostalo, to je sve super. Kad ja kažem, možda bismo mogli da se obratimo nekom na zapadu, da nešto nama pomogne ovde, nama se kaže to su ljudi koji su nas bombardovali. Kako predsednik vlade može da bude strani plaćenik, a ja ne mogu? Koja je razlika između mene i njega? Diskriminacija. Tako je. Ako već oni nisu racionalni, treba nekako mi da budemo što je moguće više racionalni. Ja se vraćam sada na problem sa izbeglicama. Jeste, sve je to lepo i krasno, pokazali smo nasmešeno lice i ja mislim da je velika stvar što nisu bildovani nacionalistički mišići kao što je to učinjeno u mnogim drugim zemljama. Naravno, u ovom trenutku, ajde da kažemo, nisu i to je za Srbiju veliko dostignuće. Ali, to je dostignuće, tako da kažem, na nekom nivou nas, a ne na nivou izbeglica. A šta je država uradila za te ljude? Ko sa tim ljudima komunicira? Šta je Srbija kao država ovde uradila? Kao država ona se lepo nasmejala i podelila nekoliko paketića. Koliko mi imamo centara za prihvat azilanata samo? Imamo samo jedan stalni centar. U tom zakonu o azilu postoji neki član 36 koji je meni bio vrlo interesantan. To je član koji se bavi privremenom zaštitom izbeglica u slučaju kada veliki broj izbeglica, a to je sada slučaj, dođe u jednu zemlju i ne može se primenjivati redovni postupak tranzita i azila. Tada vlada, po tom zakonu, vlada Republike Srbije treba da donese mere privremene zaštite. O tim merama privremene zaštite, naravno, vlada se uopšte nije izjasnila. To je jedan posao koji ona mogla obaviti na osnovu toga zakona na jednoj sednici vlade bez neke naročite pripreme. Dakle, čak ni to nije uradila. Ko se bavi ljudima koji su tražioci azila ili koji su izbeglice u tranzitu kroz Srbiju? Bave se nekolike nevladine organizacije, mislim da tu treba i da se pomene posebno koje.
to je Centar za zaštitu tražilaca azila, to je Beogradski centar za ljudska prava, to je grupa 484. Bave se građani u raznim centrima u kojima se izbeglice nalaze i zaista se bave na jedan, da kažem, pristojan način. Dakle, bavi se ono što se zove nevladin sektor i ono što se zove civilno društvo. Ono gde država mora da se pojavi jeste slučaj kada te izbeglice budu vraćene iz Mađarske ili budu ostavljene zahvaljujući Vulinu na toj ničijoj zemlji između Mađarske i Srbije. To je nešto što ne može da zameni ni jedna nevladina organizacija. Privremene mere za zaštitu izbeglica ne može da donese ni jedna nevladina organizacija. Tako da odgovor, racionalan, na sva ta zbunjujuća, tako da kažem, zbunjujuće ograde, pitanja, mi smo dobri, mi nismo, jeste šta ste uradili. Zašto niste primenili član 36 zakona o azilu koji je naše pravo? Zbog čega ga niste primenili? Šta vam je u tome smetalo? Ja mogu da naslutim šta im u tome smeta, jer ta primjena toga člana obezbeđuje određena prava za izbeglice, dakle to više nije milosrđe, to je njihovo pravo i naravno onda i određene obaveze države prema tome. A evo, sad je Boban tu, pa kao, ja sam rekao, mene je to jako zanimalo, mi možemo da nagađamo, ali ti siguran sam da znaš bolje, makar od mene, da šta se promenilo ovih godinu dana. Dakle, ranije je bio problem da se održi parada ponosa, moja teza je bila da je bilo njima jeftino da održe prošle godine parada ponosa, ali da se suštinski možda ništa nije promenilo ovih godinu dana i da je pozicija ista kao i onih godina kada parada nije održavana. Moguće je da grešim, pa sam zato molio bih tebe da kažeš kako stvari zaista stoje. Nekako da se stvar menja, ja bih sad ovde seo u 12 i ne bi bilo 1000 poziva, da li imamo dozvole, da li nemamo dozvole, šta to znači, da li ćemo bacati nešto na spomenik onom ruskom caru ili nećemo kad idemo kroz Kralja Milana. To je sad glavno pitanje i glavni kako to u policiji vole da kažu, bezbedonosno zanimljivo. To mi je omiljena formulacija. Ne znam šta se suštinski menja, ja bih se samo referisao u odnosu na tvoje pitanje na taj moment 28. septembra prošle godine, kada smo mi smislili kao šta ćemo da uzvikujemo i koje parole ćemo da govorimo i poneli 2 megafona, jedan kupili tamo kod Kineza i tako dalje nekoliko dana pre toga i nijedan nismo iskoristili jer je to odsustvo nasilja bilo zaprepašćujuće. Ne zato što nije bilo nasilja, to je super i cool, već zbog te činjenice koju ti intuitivno znaš godinama, to je da se to rešava telefonom. I tu je sad to moje glavno pitanje i naše pitanje koje, kako se sad postavlja, sad je pitanje kako postaviti pitanje, gde se to akumulira, ko time upravlja i od čega zapravo zavisi svaki moj dan, svaki naš dan. I zato smo mi govorili kada smo sumirali da li ta parada ima neki rezultat uopšte, da je jedan zapravo od glavnih rezultata, ako to može tako da se nazove, ta činjenica da zapravo, hvala, šta ti je muž, da zapravo, da je ta vrsta nasilja uvek državno kontrolisana. Ono na što smo mi navikli je da, dakle, nekako kad se referišemo na državne institucije, to je sve super, sastanak može, zakon može, šta treba, dajte da rešimo, a onda to ništa ne živi. Tvrdim odgovorno da naše institucije imaju 0,6 promila kulture ljudskih prava unutar sebe i to je kad vas, na primjer, neko ko je važan, ministar, pozove i kaže da te pitam, kaže, to transseksualci, to je kad im seku polne organe i sad, kao... Ušivaju. Da, kao, pa ja kažem, pa da, kao, približno jedno. Mislim, eto, to je taj nivo znanja koji postoji u institucijama. Mislim, mi smo imali to i 2010. sa onim nesrećnim Čiplićem. Dakle, mi pričamo i on čovjek govori LGBT, onda nas pita, kaže, šta to tačno znači LGBT? Ali to tako nekako funkcioniše kod nas, očigledno je da su vrata institucija otvorene i sad je taj jedan ogroman zahvat kako to ispuniti sadržajem i od koga se zapravo taj sadržaj traži. Mi uvek sa ovim agencijama radimo to istraživanje neposredno pred sam Pride. Prošle godine je 10% ljudi u Srbiji reklo da zna neko ko je gej i lezbijka lično, ove godine je to 18%. Znači ima to nekog smisla i zašto je to važno? Jer je poznavanje
nas, finih ljudi, uvek u toj nekoj korelaciji sa povećanjem tolerancije, smanjenjem nasilja. Gay Straight Alliance je radila svoj godišnji izveštaj u odnosu na 2013. 2014. ima manje slučajeva prijavljenog fizičkog nasilja. Ono što je za njih tipično je da policija, da kažem, relativno dobro radi svoj posao, ali pravosuđe i tužilaštvo, to je... Naprimjer, meni to kad su drugi put napali stan, dakle, bili su polupani svi prozori kamenicama, onda su oni, recimo, tužilaštvo je reklo da to verovatno nije, da je to tako, kao oni to vode oštećenje tuđe imovine, tako nešto potpuno bezvezno, i da ako nema nikakve poruke, onda to ne može da se smatra kao napadom iz mržnje ili kao ciljanim napadom, nego to je kao otprilike kao palo komši lonče, pa razbilo moj prozor, potpuno isto ga kategoriš. Ja stalno zamišljam kako bi bilo fantastično u nedelju da imamo Pride i da se spustimo do dole autobuske stanice, da uđemo u miksalište i da se nekako obradujemo i poželimo dobrodošlicu tim ljudima koji tamo čekaju u redu da uzmu hranu ili da su u odeću i da se na neki način izmešamo, ali za to ćemo još morati da sačekamo, da se stvarno steknu mnogi različiti uslovi, jer to stvarno ne mogu da... Ali mislim da je to potpuno jedno isto pitanje, a to je pitanje ne samo diskriminacije manjina, nego pružiti ruku čoveku u problemu. Mnogo volim da slušam kad Vesna Rakić-Odirević piše i objašnjava zakonsku regulativu koja ovde ne samo da se ne poštuje, nego se ni ne poziva na nju. Znači, mi smo u nekakvom vrstu, ja mislim, pravnog nekog vanrednog stanja što se tiče izbjeglica, ne postoji nikakav regulisan ili sistemski odluka, bilo kakva jasna poruka vlade na osnovu ovog i ovog zakona postupamo ili odbijamo da postupamo prema ovom zakonu, nego tako pokušavaju da nam nametnu mišljenje da samo to što nema fizičkog nasilja, izbacivanja, izbeglica, samim tim smo okej. Ono što mene strašno pogađa je lokalna vlast. I to ne samo u ovim eklatantnim slučajevima kao što je Kanjiža i tako dalje, nego u samom Beogradu, na primjer, prošlog četvrtka i petka, strašna kiša tokom noći. Prirodno je da dođe ovaj Siniša Mali da kaže, ljudi, otvaramo fiskulturne sale, otvaramo sale, spava se ovde, imate tuševe, ređamo vam sve, imate toplu supu tu. I mislim, ako ništa drugo, ja gledam stalno ono po Americi kako se dešava kad idu oni uragani. Pa šta prvo urade? Otvore fiskulturne sale. Pa vala toga imamo onoliko. I ono što je meni posebno me pogađa, a to si upravo ti dotakao, da postoji taj neki ovde već nametnuti prihvaćen diskurs, to Evropa od nas traži, daj da mi njih zadovoljimo. I onda smo mi u jednom trenutku rekli, ćuti, pusti, nema veze što je to bolje za nas zbog nas, a ne zato što Evropa traži, ili Evropa to traži, ili to bolje. Pusti, nek tako kažu i onda oni sve nevoljno kažu, evo, šta sve moramo da uradimo, ali to nam sve ide za neki viši cilj, oni to traže od nas. Znači, skineš neku odgovornost sa sebe, evo, ja sam domaćin čovek, ja nisam peder, ali Evropa to traži od mene i ja ću pokazati širinu i rukovaću se čak sa pederom. Mislim, to u stvari mi vidimo od vlasti. Međutim, ono što sada Evropa radi, pogotovo ove noviji talas pridruženih evropskih zemalja, to je tako strašna jedna poruka, tako jedna neljudska poruka da mislim da je u ovom trenutku Evropa u najozbiljnijoj krizi, kad Evropa mislim Evropska unija, od kad postoji, u najozbiljnijoj krizi, znači ne postoji ništa od onoga na čemu se zasnovala ta skupina zemalja. To nisu sad samo banalna ljudska prava. To je pravo čoveka na život i na dostojanstvo. To je pravo čoveka na slobodu i slobodu kretanja. To je pravo čoveka da ga ne saplete mađarska fašistkinja na poslu sa detetom da padne usred livade dok beži od policije. To je pravo čoveka da tog trenutka kad te saplete mađarska fašistkinja, ostali koji stoje tu uvate tu fašistkinju i privedu je u policijsku stanicu. Toga svega nema. I onda mi sa druge strane se zadovoljavamo time što kod nas ima ne znam, fini policajac Rafik, zaboravim se kako se preziva, iz Preševa, koji zagrli dete i uteši ga. I on njima kaže, ja to radim svaki dan, šta je bre vama? Drugim rečima, Rafik je normalan, on je normalan. Ali to ne znači da smo mi svi normalni. Znači, mi se sada dičimo, i ne samo mi, nego kao izašlo je na BBC-u da srpski policajac miluje uplakano dete. Wow! A što je najgore,
Nećeš da vidiš engleskog policajca da miluje arapsko uplakano dete, jer on to ne radi. I to je ono što je sada strašan problem, da smo mi suočeni sa našim okruženjem, koja je do juče barem bio nekakva vrsta izgovora, oni to hoće, daj da ih zadovoljimo, koji rade potpuno neljudske stvari prema izbeglicama i to će nama vrlo lako biti dobar izgovor da mi radimo istu stvar. Ako ste videli možda poslednje Orbanove izjave, to je već čist fašizam, jel da, kad postrojava one ljude i vodi ih u rat. On ih vodi u rat protiv izbeglica. Za hrišćanstvo. Za 1000-godišnje hrišćanstvo brani te nežne reči koje su naravno mnogo bolje, koje smo mogli da čuju izbeglice ovde od strane domaćih vlasti. Međutim, taj isti predsednik vlade je Romi, koji treba sad da budu vraćeni iz Nemačke, nazvao lenčugama, lažljivcima, koji su paraziti, koji bi mogli naravno da rade, kao što svi mogu da rade, samo neće da rade, sopstvene građane koji su u očajnoj situaciji decenijima, od uvek. Njima ne treba rat, oni su stalno u ratu, a da ne govorim sada o podacima koliko im je kratak životni vek. Ja mislim da je zapravo ono sa čim je Dejan počeo tu odlučujuća stvar i da je on tu u pravu. Bićemo fini, bićemo zlatni ako to ne traje duže od 2-3 dana. I to je osnovni problem. Kad su izbeglice u pitanju, izbeglice sa Bliskog istoka i iz Afrike, nama je jasno da je Srbija tranzitna zemlja, nama je jasno da će strašno mali procenat ljudi uopšte poželeti tu da ostane i naći sebi mesto da tu ostane i to je potpuno jasno. Kada je taj tranzit trajao nekoliko dana, dok ovaj zid nije bio kompletiran, jer tako nije bilo nikakve tenzije. Sada kad je zid kompletiran, kada je Orban komandovao kao zaista pravi fašista, tom nekom odredu koji se čak zovu i strelo krstaši ili ovako nešto, mislim, zaista strašna neka jedinica. Sada se naravno postavlja pitanje kakva će biti reakcija vlasti. Da li će to biti reakcija Vulin ili, ajde, uvek čovjek možda se nada biti neka malo pristojnija reakcija. I upravo u tome i leži odgovor na pitanje zbog čega taj isti premijer koji ide tamo, smeška se azilantima u parku, pa u parku on ne razmišlja uopšte o tome zašto su oni u parku, i deli te paketiće, zašto on naziva uglavnom Rome lažnim azilantima. I ne samo to da ih naziva lažnim azilantima, nego preti da će im biti oduzeta socijalna pomoć ako se ustanovi da su u Nemačkoj tražili azil pa su bili odbijeni. Oni su državljani Republike Srbije. Njima socijalna pomoć kao državljanima Republike Srbije ne sme i ne može ni po kom osnovu, a pogotovo ne po jednom takvom osnovu biti uskraćena. I to njemu mora otvoreno da se kaže, čoveče, nemoj da kršiš zakone države čiji si premijer. To ne smeš da kažeš, a nekmo li da uradiš. Jedini ljudi koji imaju šansu da dobiju azil, a državljani su Srbiji u prekomorskim zemljama, tu su ljudi koji su proganjeni zbog svog deklarisanog LGBT opredeljenja. I to je još uvek tako. Srbija se u tom pogledu ne smatra sigurnom zemljom. Dokle će se Srbija smatrati sigurnom zemljom kad su u pitanju drugi motivi za traženje azila, politički motivi ili ekonomski motivi, to ćemo tek da vidimo. Ono što mene zaista zabrinjava i plaši jeste što se od tih velikih država EU, ne mislim na ove novo pridošle, taj pojam sigurne države sve više proširuje, bezobrazno se proširuje, što se to čini i od strane kancelarke Nemačke, na koju se očigledno naš premijer jako mnogo ugleda i ta celokupna priča koja je nama započela pre nekoliko godina i bivala nam smešna o protestantskoj moralu i radnoj etici, može naravno da se izrodi i u nešto drugo, zato što ta hvale vredna protestantska radna etika, nažalost, ima i drugu stranu i ta druga strana nije bila tako davno. Zašto se on razotkrio kada govori o Romima, a zašto uspeva da sačuva tu neku masku samo u prve 2 rečenice dok ne dođe do onog mi smo najveći Evropljani i ostalo? Zato što je ovo problem koji će morati da rešava, a ovo je problem za koji se nadao da neće morati da ga rešava. I u tom smislu je zadržavao neki stepen pristojnosti. I to je, mislim, potpuno jasno. Sad, mene je malo zbunilo tvoje pitanje, jer ti kažeš mi možemo da očekujemo. Ja mislim da mi ne treba ništa očekujemo, da mi smo već dobili. Da mi imamo predsjednika države koji kaže da je to druga vrsta populacije. I
onda ako se pitate zašto ih zadržavaju tamo na jugu Srbije, pa zato što je to isto druga vrsta populacije, pa te dve druge vrste će lepo da se slože. Mi smo stalno mislili da ćemo pod pritiskom spolja, jer su ti neki spolja pristojniji od nas, urediti i upristojiti ovu zemlju. Pa nećemo, jer iz spolja ima ljudi koji su nepristojni. Dakle, ili ćemo sami tu nešto uraditi, sami se upristojiti. Ako se budemo oslanjali da će neko drugi da nas dovodi u red, ja se bojim da ti drugi ovog trenutka pokazuju lice koje ja ne želim da vidim u Srbiji, naravno da ga gledam svakodnevno, ali sad se pokazuje da je to isto lice i tamo negde preko. Dakle, ostavljeni smo ovde, kao što i treba, kao što je to red, da sami uređujemo zajednicu u kojoj živimo. Ono što se ja bojim u ovom širem narativu, a vezano za kontingente izbeglica, kao što je Biljana rekla, sad je super, još uvek prolazi park, ide zima i ti ljudi će nam doći na naplatu, a to će značiti sala za fiskulturu, a to će značiti gde će moje dete da vežba. I ja se bojim da kada to dođe na naplatu, stavljam pod znake navodnika, kada ti nesrećni ljudi nešto počnu da nas koštaju prostora, vremena, ćebeta i tako dalje, da će ovo mi smo super, a ja mislim da ovo mi smo super nije zato što smo mi realno super, nego zato što možemo da nađemo neko ko je malo veći skot od nas. Ono čega se ja bojim i tu vidim moju obavezu i obavezu ljudi koji se bave ovim čime se ja bavim je da ne dozvolimo da Pride opere mržnju prema izbeglicama u decembru. Ja mislim da sve manjine, a posebno mi koji smo sad u centru pažnje, moramo da zauzmemo stav. Jer će biti, mi smo dobri, imali smo Pride, pa dobro, to pojedinačni slučajevi prebijanja ovih izbeglica i tako dalje i tako dalje. Zato što to jeste praksa u nekim evropskim zemljama, se zapravo pokazalo tamo gde je gej zajednica i to LGBT, gde su bili problematični, dolaskom novog fenomena islamofobije, mi smo postali drugari, sad kao hajte vi pederi sa nama protiv muslimana.